i gospodo, dobrodošli u... Vojvodinu Republiku! Ali imamo publiku, matari. Večeras se igramo kviza, imamo dve vruće stolice i dva vruća takmičara. Zašto vruća takmičara? Na poziciji broj 1, Ivan Zeljković! Dobro večer. Dobro večer. Vi nam dolazite? Iz kuće. Lepo, po profesiji? Za malog geograf. Lepo, da li ste već učestvovali u kvizovima? Ne, nikada, zabranjeno mi je. Da. Idem ja. neka, pa evo, prvi kučići, mačići. Neki hobi, možda enigmatika? Pa imam jedan hobi, samo ne smem da kažem. Okej. Okay. Morat ćemo i ovde cenzurni pipi ako se pipi slabo čuje. Iz kojih oblasti ste najbolji? Šta vam čuči? To, dobro, što sam rekao. To nećemo pitati sigurno, ovo drugo da li imate. Da treba ja da pipnem ili... Ne, sve u redu. To i igram dobro tenis. Ali ono, ima razne tenise koji se igraju. Ima. Ima mreža ovako. Da. I čučem se pored mreže. I čim lopta udari u mrežu, ja prvi izletim i pokupim loptu i ovako dignem posle da dobacim. Volao bi to da vidim, to bi bilo jako smešno za našu emisiju. Jeste. Da. Ako... Pozicija broj 1. Hvala. Na poziciji broj 2, još jedan Ivan, i to Ivan Ivanović! Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao. Odakle ste? Iz Beograda, sa Banjice. Lepo, po profesiji? Tebe vodite, tako? Da li vi imate... Da li vi imate možda tako neki hobi, sem što ste TV voditelj? Nemam, to mi je hobi. A to je i hobi, znači posao i zadovoljstvo? Da, da. Iz kojih oblasti ste vi onako najbolji, kada je reč o kvizu? Vojvodina. Vojvodina. Vojvođanke ili... Vojvođanke. Lepo, da li ste već učestvovali u nekom kviz takvim? Nisam, nije mi dozvoljeno. Dozvoljavam. Pozicija brava! Naravno, tu je i naš stručni žiri u standardnom sastavu, Igor Bugarski. Dobro večer. I gospodin Aleksandar Todorović Bekan. Laku noć. Laku noć. Pa evo, Ivane, da li vi poznajete od ranije Ivana? Od srednje škole prilično često. Da. Ivane, i vi znate Ivana isto? Od srednje škole prilično često. Kakav je Ivan bio u srednjoj školi? Isti kao i sad. Stvarno? Da. Minus 10 kilo. Kako god? Uvijek sam bio za toliko veći od svoje generacije koliko sam sada već od svoje generacije. Bravo. Održava se ta... Održava se ta... Mislim, evo, pogledajte samo pljeskavice ove... I ne samo pljeskavice. Kolika je bila razlika i u školi? Bilo koja hrana da je tu, može i pljeskavice, salata, krompir, kobasice, šta god, znači... Znaš šta ga jedino razdvaja od svih nas? On je jedini ostvario svoj životni san. On je u školi stalno govorio da sanja da studira geografiju i ceo život studira geografiju. Čovek je dosledan. Pa ne, ostvario je san. Ko je bio veći šmeker u školi? On. Ne. Samo da objasnim publici smisao male i velike pljeske. Kada podignemo malu, evo, čekaj ovako, znači, aj sad ti, Zeljko, daj ti stvari demonstrije. Evo, podigni recimo malu. Da. Pljeskavicu. Da. Kad se podigne mala pljeska, to je blaži aplauz. Aha. Kad se podigne velika pljeska... Ne, ti. Ja sam... Čini što sam ja dobio malu pljesku. Pa, prema gabaritu. Dobro. Pravila kviza su vam svakako dobro nepoznata, ali mislim da nije zgore da ih i ne ponovimo. Samo zvoli, da. Naša prva igra, Zvižduk u 9. Ivan zviždi popularnu melodiju po svom izboru, a Ivan treba da pogodi koja je vreme. Refren ili... Pogađi. Pa ne, ja hoću da... Ali hoću, pa daj, nemoj da... Možda ne mora, cijela. Znam da znam. 100%. Ovo je pesma od Luisa, Slike u oku. Da li je to vaš konačni odgovor? Ovo je moj konačni odgovor. Je li pravo? To je tačan odgovor! Okej. Zagrevanje pa onda. Zagrevanje, da. Ja sam pomislio prvo kad sam vidio ove pljeskavice da ja podignem to i neko donese... Obrezno smjesto. Da. Znači, kada bi... Ej, ispala mi, izvini, ovdje kodim izvijem.
Skloniš u bljeskovicu, smirite se. Dobro. Pa molim vas, ili nam dajte nešto da pojedemo više, nije u redu. Ovo je retka prilika da dobijemo aplauz. Pa ali jedeš u svom kvizu? Jedem. Ali kviz se montira, ovo sve ide uživo nekako, a kviz se montira i ti trenuci kada ja zagrizem, se seku. Ne znam da si primetio kad sednem iz profila, ovako napuće mi se obrazi, ovako, to je to, buhtla je obično. I nekad se desi da mi na reveru, recimo, ostane malo i onda imamo kamermana koji mi makne ovako telefonom, levo desno, kao to je znak za buhtlu, znači ovako, i ja kao nonšalantno, da li je to vaš konačno? Eto, lepo što si to podelio sa nama. Sada Ivan zviždi melodiju po sopstvenom izboru, a Ivan pogađa koje vreme. Aj, zvizdi mi. Moja kuća, živeo sam tu. Da. Bravo! Ne može, velika pljeska. Ne može, velika pljeska. A sada prelazimo brzo na sljedeću igru, Groksi. Groksi je inače maskota našeg kviza, kako vam se dojmi Groksi? Groksi je, da ti kažem. Mogu jedan? Može. Groksi, inače moramo pomenuti i generalnog sponzora našeg kviza, to je Jasno pečenjera Bošković, koja u svom širokom asortimanu, kad završim, normalno, između ostalog ima i specijalni genetski modifikovane patuljaste svinje, 200 grama Groksija u somunu, bolje mala svinja nego velika pljeska. Ostavi Groksi u somunu, može. Može. Ja sada molim publiku u kafani da bude jako tiha, da ne ometa naše takmičare u slušanju Groksija. Groksi peva. Raindrops are falling. Malo je bio Groksi distoniran. Groksi peva drugu kompoziciju. Kad čujem ovu pesmu, raspođeš da ne mogu da ide. Znaš? Pa znam, ali ne mogu sve da kažem. Daj još malo, daj još malo. Ja ne znam. Da li neko od publike zna? Pomoć publike. Da li pomoć publike, da. Ko je? Fijake stari! Bravo, bravo, bravo. Zoran, samo na sekund, zaista... Izvoli. Imao sam tu čast i zadovoljstvo da pogledam ovu emisiju. Moram da ti pohvalim publiku, zaista. Ne zbog ovih pljeska i pljeskavice, nego zbog toga što stvarno je uključena nekako emisiju. Publika naša. Oni svi nas slušaju sad, niko ne spava, sem tamo one dve. E, pa da mi kažem, a i ti si dobar. Hvala na tore. Daj mi na odgovor. Kad smo već kod muzike, da li svirate neki instrument, kakvi ste s pevanjem? Joj, ne. Ja sam nikakav s pevanjem i sa sviranjem još nikakav. Zeljković? On je odličan. Je li pevao ono kad su ekskurzije pa... Pevao je Fikreta, ne, kako zove ta pesma, ti znaš tačno naziv. Zabranjeno pušenje. Da, U lošoj formi sam. U lošoj formi sam, to mu je bila ono hit. Na koje ste se grupe ložili kao klinci? Ja se ložim Riblju čorbu uvek i danas. On zna sve tekste Riblju čorbu. Više od Bore. Što u poslednje vreme nije teško. Što nije teško, da. Što nije teško, da. A ti? Zabranjeno pušenje. Znam sve tekstove, ali možda ne više od Neleta, ali do albuma Male priče o velikoj ljubavi, sve tekstove. Lepo. Slikom se sada selimo u živopisno seoce Malene Klitoriće kraj Vaginova. Da li ste nekada bili u Klitorićima? Ja se nisam, ali sam gledao priloge iz Klitorića, naročito priloge iz Vaginova. Da. Ja leti više volim da odem u Klitoriće kad je vruće, onako da ove... Da. Vaginovo je malo kad je vrućina... Pa evo, Zeljković je geograf, u kom delu se to nalazi? Pa, u subtropskom pojasu, znači više kod tih nekih šuma. Niže međunožje tamo. Jeste, vrelo, vlažno. Pa evo, dobre komšije, Živorad i Milorad. Pogledajmo.